nogom, onom argentinskom, ona se boji njega. Jer on igne ono i izgleda. Da, ovaj pa se, kaže, pusti ti, je li to sigurno? Pa zvala ti joj kaži. Se zove papiga, evo da vas pitam. Koko. Koko, jel često dođete ovdje na piće sa njom? Svaki dan. Svaki dan? Da. Kako ljudi reagiraju, evo ga, tu imamo. Jel se čude ili su ovi u kvartu ovak već navikli na vas? Već su malo i navikli, ali uglavnom svi vrlo dobrodamirno gledaju na ovakve ljubimce. Nije opasno, naravno, da. Morate ju paziti, imate vezicu. Da. Yeah.